mislim da je veliki to posao i veliki trud koji je moj uvaženi kolega Gacović uložio i utrošio. Rekao sam tamo da vreme nije naklonjeno takvim poslovima i malo je ljudi kao što je Gacović koji to odrađuju delimično samofinansirajući se, obilazeći teren, radeći puno u kancelariji, da kažem, ili za nekim pisaćim stolom, a zatim sve to što stane na belu hartiju za pisaćim stolom treba prepešačiti, videti na terenu, eventualno potvrditi ili izneti kao mogućnost. Šta nam ona zapravo donosi? Šta je to što ova mala knjiga eruptivno bude, prosto ovako, otvara nas i idemo u jedno diljuće. Ona pre svega pokazuje jednu izuzetnu posvećenost ovom svom poslu. Dakle, jedna ljubav koja se iz stranice u stranicu uvećava i naravno kulminira u onom delu koji je zavičajniji, koji je onaj opšti deo je skoro jalov u odnosu na ono što će se dogoditi posle toga. Dakle, onaj zavičajni deo, a o njemu ću upravo govoriti, je zapravo, vidi se da tu postoji jedna ljubav, posvećenost, postoji jedno hodoljublje, jedna identifikacija korakom sa jednom istorijom, što je retka prilika. Došlo se do jedne naučne smelosti, mogu bi to da se nazove nekim drugačijim rečima, recimo diskurs u najpozitivnijem smislu te reči, da se jedna ovaka materija eksplicira na ovaj način.